Razgovaraću u narednim danima sa svim članovima vlade, parlamenta i relevantnih društvenih grupa, jer potreba nam je konsenzus da prihvatimo predloženi sporazum, rekao je predsednik Aleksandar Vučić. Juče bio jedan od najtežih dana za našu zemlju. I nikada nisam krio od ljudi u Srbiji kada se takve stvari događaju. Imaćemo mnogo muka i problema sa kojima ćemo se suočiti u budućnosti, zato nam je potrebno jedinstvo. Od onih od kojih sam to očekivao, zbog odgovornosti koju su morali da pokažu, to su naši politički predstavnici, to nismo dobili. Dobili smo njihovo ujedinjenje, bez obzira što su sve suprotno govorili samo nekoliko dana ranije, na temi na kojoj ne bi trebalo bilo ko da ide protiv nekoga. Nažalost, oni su izabrali da i ovog puta idu protiv Srbije. Njima i svim međunarodnim predstavnicima, ali pre svema vama, poštovani građani Srbije, govoreću o svemu, o svim temama, o svim problemima sa kojima se suočavamo i izborima koji su pred nama u ponedeljak u poslepodnevnim satima. Srbiju ćemo sačuvati i odbraniti. Ministar odbrane Miloš Vučević je za Radio Televiziju Srbije rekao da su predsedniku Vučiću predočene konsekvence neprihvatanja predloga sporazuma, te da su zbog toga veliki izazovi pred nama. Kako istakao, cilj je da Priština dobije mesto u Ujedinjenim nacijama. Ništa se tu nama lepo ne nudi, a očekuju se naravno i teške odluke, kako oni vide da treba da bude koncipirano u smislu formulisanja tog sporazuma sa nekim perspektivama za nas koje bi trebalo da nas uvere da nas čeka bolja budućnost. Izaslanik Vašingtona za dijalog Beograda i Prištine Gabriel Escobar izjavio je da su mu se dopali ton i sadržaj diskusije u Beogradu. Naglasio je da ne postoji nikakav formalni rok za postizanje sporazuma Beograda i Prištine, ali da je želja da proces bude okončan što je pre moguće. Ocenio je da se zakasnilo sa formiranjem zajednice srpskih opština, ali da do toga mora doći jer je u pitanju međunarodno pravno obavezujući dogovor.